I veliki pozdrav svim ljudi, dobro došli na novi video zapis na mom kanalu koji se zove The Fox, nemojte zajebavati. Danas igramo Minecraft mini igre, znači ovo je jedan server krekan, pošto nemam originalan Minecraft. Znači ovo je bolje od Hypixela i ovog, kako se zove, Mineplexa zajedno. Znači vidite koliko ovdje ima mini igare, znači imate parkour, onda spag, neki kurac, gravity, to ono da padate s visine, pa da pogodite vodu. To je, mislim, snimao Marko Kovs i Bloodmaster par mapa. Imate block party, to da stanete na jedan blok koji vam kažu. Naprimjer, da morate stati na zeleni blok, morate stati na zeleni blok. Ako ne stanete na zeleni blok, onda ćete propast. I tako dalje, imate lucky blokove, survival games, to je Hunger Games, build battle, PvP. A ja ću za sada, možda ću kasnije igrat nešto drugo, ali za sada idemo na lucky block. I idemo na prvi. Ok, za sada moramo čekati dok se ne skupe igrači. Aha, evo. Dakle, moramo uništavati ove spušnice, su to veliki blokovi, ali nisu dobro. To sam dobio low. Fat creeper. Skoro pao. Vidi ja tu još koji. Blok. Kako ću se sad ja bridžat? A da, pa imam kram. Ništa, ovo je takva mapa da se morate odmah bridžat. Nemate baš puno lucky block. Nema ni hrane. To će biti malo problem. Koliko je najbliži igrač na meni, onaj tamo. Dobro. Ok, koliko je? 3. Iron clay-a. Sad bi se mnogo briga. A gdje ću se brižat nego tamo, valjda. Da gebim. Ako ne budem imao dovoljno blokova što neću imat, ovako se ja vratim i iskopam još. Ok. Nema šanse da ja stignem. Evo već su počeli eksplodirat, malo po malo. Ok, daj mi to drvo. Brže. Pol blokova mi je ispalo, što sam kupio, jebi. Tako je živo. Iza materina. Ajde, postavi blok, kaj me jebeš. Ne, fuck, propos. I jebem u mater. Idemo na Sky Giants. Na Mega. I tu ću mislim skipat. Da ne čekate oko budale. Ok, evo nas juri.
sad moramo kopat ove bokove da bi dobili nešto iz njih. Mene je tamo dan boku, ovaj ovaj. E, stari, ne kopaj moja dan loko. Ima ih još negdje. Daj mi ovaj zao. Evo ga još jedan. O, to da imam noć. Ovo je... Crvena bloka, nemojte kopati zato što će vam do ili će vam... Ili ćete izgubiti srce ili ćete dobiti srce. Mada ja znam često izgubiti, tako da bolje da ne kopam. E, ja si jedo malo kupit hrane kod ovoga. Wood. Ne, peti si jabok. Danas još nisu otvorene. Gledao da je još kopat. Fight, evo ga, sad počinim. Inače moramo štititi ovog našeg giganta. I moramo ubijat protivničke giante, kako se ne bi mogli opet respawnat kada ih ubijem. Evo nas na sredini, dajte meni tu hranu. Smeč. Još hrane. Još hrane. I lava. Jedan. Još neki lajman. Evo, evo. To, dajmo često. Još mi samo kapa fali. Ja da sam full. Evo. Nemoj. O! Simari, simari! Vamo, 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 vamo. To je to. Jebo sam u mame. Mislim, ja sam anđelita i moram ići na sasvim suprotnu stranu. Je li ono anđelita? Nije. Tu moram ići. E, tu. Ja si joj dopio još hrane. Opa, parkour, majstor. Ja ću tu čuvat. Ako bude neko, bilo me zadošao. S protivničkih timova. Meni hrane. Kapu. Eto. Ok, bi mi još trebalo... Food. Soma. Ja, bem ti se. Specials, magical. Instant health. Speed. Invisibility. Dobro, ovo je moj. Ne to. Ajde, daj mi jedan instant health, trajača. Da se oslobodim od smeća. I daj mi još hranu. Ok. Biće... E, blokovi, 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 blokovi. Ok. Hvala, stari.
slučajno ne propadne. Joj, moj. Jebem li ti? O što pičkamo? Taraj se u kura. Jedi, jedi, jedi. Eto, to, to, to. Ostaj. Ne! Ovo je jedan. Dobro, će se respawn. Ali je, zabavno. Da ja ogradim ovog. Koliko to? Ne. Ičko mala. Begaj u kurac. On će na našeg zombija, jeli? Evo, op, još je došao. E, ko to? Našeg zombija. Je pičke! E, nema te više. Evo da još neko. Ja se, sad se zadnji počeo dolaziti. Jedan. Da je ovo se radim, fuck, nemam još obloka. Ari, daj mi još. Dva steka. Biće dosta. E tako. E, pičke male. Nemoj mi sad. Miš za jebat, mamu ti jedan. Mamu vam, nisu se u pičku. Jebala, svi su se u pičku, mi smo mrtvi. Goddammit. Exit hub. Ljudi, to bilo to što se tiče ove epizode Minecrafta. Nadam se da ste uživali. Lajkite video i subscribeujte se na moj kanal da postanete članovi najjačih lisica na Balkanu. Idemo u rutu tu 80 subscribera. A vi lajkite video i pretplatite se na moj kanal. To sam možda već rekao 2-3 puta, ali nema veze. Vidimo se u sljedećem videu koji će doći za par dana, možda čak i prije. Pozdrav!